je na moju frulu svirao. Pa sviraj lalo! Sviraj! A to ne moš tako, jer to nije makar kakav frula. Nije. Nego? Ne bome, nego čarovna frula. Čarobna frula? A zbog čega je tako čarobna ta tvoja svirula? Pa bome, to ima dugačak red. Da vam ispripovedam? Mi sad nemamo druga posla. Oslušat ćemo vam pripovedku. No, ali nije dosta samo slušati. Trebalo bi pomoći oko pripovedanja. Pomoći? A ja bi vam pomogao, a sam taki ko prost cvrča. Zdravo prost. Ništa se ne razumem osim sviranja. No, pa ni to nije malo. Sveti Bog valjda nije svet stvorio prvo, nego svirku. Svirka nam je duša. Kad nam plače duša, plače i svirka. Ali kad smo veseli, pa nema takve cifraste reči koje bi bila dosta da se izrazi. A uz veselje ide svirka, a to još tako da nam vatru mete potabane, pa nas odletne u raj, pa se čak i anđeli izvuku iz njine kože. Da tako bi se sav ovaj svet smirio, kad bi svi svirali. A sam vam obećao priču moje čarovne frule. Ima u toj priči i tuge, a pa i slatke sreće. Kako je počelo? Kako je počelo? Bio je početak. Ti? Bila je Dared, a može biti da i nije bila. No, bila je Dared jedna udovica i imala je kćer za udaju. Malo kasnije će se stvoriti Ode, jer prvo da im vidimo kuću. Ajde svirači, pomogni mi. Ajde. Okolo stola su sedeli u kućari, svaki na svom mestu. Ovo je tu. Dobro da tako odvrati, da niko bez lupanja ne da uđe. Svirači! Da? Znajete li ovu pesmu? Daj mi mati sekser 2. Pa kako ne bi znali? A to je pesma tetka Vorinkina. Pečembeć, pile moje slatko, pečembeć. Ti se samo dotle odmaraj mirno. Nemoj da mi se umriš, još bi ti škodilo lepoti. Neko će zdravo dobro proći sa svojom mezinicom. Pa taki ne dolazi u obzir koji u praznoj torbi čaraka. Bog da nas oprostio taki misli. Samo za bogatog prosioca ću te udati, koji će u mleku da te kupa kao ja. Naprimer, sin od malog birova. Još samo mi taj fali. Onda,
šta je? Joj, samo već je dane da dođe taj Dilber. Tako bi volela da se udam. Tri livade, vigdela na nebo. Samo jedna ruža a pod ružom zaspala devojka. Ja je budim, u čelo je ljubim. Ustaj rado, ustaj zlato, svanulo je davno. Mano, ko kada neko kuca! Dobar dan, želim svim u kući šta vas ima. Bog dao, Miloše. Pa koji te vetar doduvo ovde, ronđavi jedan? Ja sam samo zato došao jer mi je dosadila samoće i mladost bez devojke, a bi se ženio. A tetka Borinka, vi baš imate jednu lepuškastu devojku na prodaj. Ideš ti u tri krive zindave nevolje, Miloše. Pa nisam ja ovakom posadila ovaj cvet. Doće po nju bogat prosioc, njemu ću je dati. Iz čega bi izražavao moju mezenicu? Pa iz tvoje straćare se i miše viseli, da tako im je bilo nevaljalo. Tako ide za tobom siromaštvo, kod mleka pijani prasici za krmačom. Istina je da sam ja samo siromaštvo naslijedio, a sam mlad pa dobro trpim posao, tek ću doći do nečeg. Samo bi mi jedna supruga trebala da imam za koga da se drobim. Onda ne kaže da bud zašto, mogo rupi kako i bedi dobro. Upaš sa s Đulinkom, samo ćemo dostići nešto. Otišla ti je pamet, Miloše. Ti hoćeš moju ćerku da upregneš u posao ko nekog vola. Pa bome ako dvoje otjedu zajedno da žividu, treba da se nauči idu jedan na drugog da drugo što goj ne kažem. Kazat ću ja tebi što god. Kad dođeš po nju sa srećom zlata, onda ke nosi. A na to možemo čekati čak do sudnjeg dana. Pa i zadnjica ti viri iz čak šira, pa ta je rosa. Velika je stvar rosa, jer se spušta sa s neba. Nebo i zemlja zajedno je na pravidu. Ona oplođuje zemlju, a i srca. Iz lude buše, ludi vetar duva. Kazala sam, vreća zlata za Đulinkinu ruku. Dobro je, ali ne bojte se, tetka Borinka. Makar se put iz srca podamnom. Dotle ću da idem u svet, dok ne steknem tu vreću zlata. Ali onda ćete udati za mene kćer. Hoću. Još ću vam i u svatove igrati. Samo što to neće biti pre od onog doba, kada budimski taban navuče dlopanke. To ćemo još vidjeti. Dođu po tebe natrag. Đulinka! Vreća zlata! Ej, čija frula, ovim šorom svira. Ej, čija frula,
Miloše, pa dobro te je nasamarila ova matora, a? Ona je samo dobro htjela svojoj kćerki. Dobro htjela, pa kako dobro. Ti si onda naumio. Šta? Naumio sam da krenem na dugačak put. I di si očo? Išao sam, samo kud me noge nosidu. Ostavio sam zavičaj, selo moje ravno. Sreo sam mnogo ljudi i čudi, ali mi nije pao teret sa zgrudi. Išao sam i išao i samo išao. Nisi se umorio. Zdravo sam se umorio. A di si stigao? U šumu. A kakvu to šumu? U tu šumu je pomorčina bila sve veća, ko da sam đavo sedi u nju. Čovek ne vidi ni do nosa. Ej, Miloše, kud ćeš sad da kreneš? Nešto nisam dobro radio, jer srdisna šuma ne pokaziva put. Grane nisam lomio, klopke nisam međo, gnjizdo nisam pljačko, ali nisam ni larmio. Iju, pa kako da bi larmio? Pa krči mi trbu. Smirit ću ga ja da bude on na miru. Evo da vidimo šta je vukla sve dotle ova torba. O, pa gledi ovu slatku cikotu. Ali ako je pojem, ovaj luk će zdravo ostati usamljen posle. No, ako ste dosad zajedno putovali, ostanite i odsad, prijatelji, pa još i u mom trbuhu. Bog dao! Dao Bog, dedačića. Čerez čega si ti došao ovamo? Di ni ptica ne doleti. Lepi si. Ja sam idem kud me noge nosidu, a sad me baš ne nosidu nigdi, jer je trbuh veći gospodar od njih, pa im je on naredio da stanedu. Nego, ako vas neću urediti, dedačića, imam ja malo poleba i luka. Boje mi bi palo ako bi se i vaša milost priključila. Eto jedno srušeno drvo, da sednemo, pa da jemo. Hvala ti na srdačnom pozivu, pa ću ga i primiti, jer mu nisam već 3 dana pojeo ni zaluga. O, Bože, davno nisam video već danas. Izvolite i luka malko. Ajde ti. Baš mi prija. Evo. Hvala ti, sinko. Ovo mi je dobro palo. Nego, to mi kaži. Zašto si ti tako tužan, ko kad je 3 dana kiša padala? Ja sam samo zbog tog što sam upao ljubav kod divlji paun. A zašto baš pauk? To mi je palo na um. A to li nije čovek koji ne zna da vole? Devojku neću dobiti sve dotle dok je ne zamenim s vrećom zlata. A uz to neću imati kod poštovanja kod sve krve ni onda, jer je tako kazala da će tek onda igrati u našim svatovima kad na budimski taban navuče do opanke. Čovek si ti, sinko, što si posljednji zalogaj podelio sa mnom. Ne mogu ti drugo dati za uzvrat, samo jedan dobar savjet. Prođi jedan mali delić pakla, kod đavola služi i nemoj mu služiti. Za platu išti makar šta, al frulu vražju svakako mu uzmi. Ona će sve stvari rešiti umjesto tebe. A
al utuvi u tu tvoju glavu. Samog treba sebe da sprovedeš kod đavola. Onda i da mu služiš i da mu ne služiš. Treba će ti i sopstvena pamet. No, ako samo to treba, onda je dobro, jer pamet stalno nosim sa sobom. Hvala na dobrom savjetu, deda Čiča, evo krećem odmah. Ali, ja volim da nađem kuda da krenem. Ne treba da ga tražiš. Vrag će svakog da nađe dare. Nećeš se ni osvrnuti, pa će ti stajati za leđima. A od đavola ću moći da se vratim. Nemoj da stupiš na krivi put, samo pravo idi. A kako ću znati koji je pravi put? Deda Čiča! Odgovori mi, deda Čiča! Gdje si nestao? Odgovori mi! Deda Čiča! Deda Čiča! A jesi ga stvarno sreo ili si samo snevo da si bio sa njim? Jesi ga sreo? Ni sam ne znam, ali glasno još i sad čujem. Tako je kazao. Nemoj da stupiš na krivi put, samo pravo idi. A onda? Đavolo služi i nemoj mu služiti. A kako je onda kazao ono? Ne treba da ga tražiš, vrag će svakog da nađe dare. No da me brže nađe, napravit ću mu jazbinu i bokrug. Ajde da mi pomogneš. U paklu me sigurno naviko na vrućinu, tako da ću tu umetiti, da mu zuvi oba peć, Ajde. da mu ne ozebe crna duša. Ja, eto ti pečka. A u paklu me sigurno naviko na vrućinu. A i njegovo veličanstvo će se sigurno umoriti na konac dana. Tako da ću tu umetiti jedno prijatno mjesto za njega. Je dobro tako? A kak je, he? Je sad dobro? Sad je ko što treba. Neka vrag nosi, pa neka vrag nosi. Ne stiže, đavo! Neka vrag nosi, pa neka vrag nosi. Nek vrag nosi ovaj krivi zakon. Nek vrag nosi ovaj krivi zakon. Što ne pušta ležati sokakom. Što ne pušta ležati sokakom. Je trna od srca. Neka vrag nosi, pa neka vrag nosi. Jalo gadno i sve ostalo, pa i svake kuće se ovo čuje kad prođem kroz selo. Da je po njima, da ja nikak ne bi stao. Jer pošto malo odmora i đavo zasluži, valjda jer ne. Ademar! No, odmorio sam se. A sad ćemo da lumpujemo! Slugo, donesi vina. Ja nemam slugu, a nemam ni vina. Deco, hoće je neko da bude moj sluga? Ako ne, ajde. Pa dođi onda, ajde. Hoćeš, nećeš. Niko neće. Niko. Niš ne fali. Imam ja još u ovu čuturu rakije. Dobre dešćanske. Sad ćemo malo da popijemo. Ajde, živeli. Bando, dođe vamo! Znate onu staru pesmu Deda Gavrinu, onu se... Našeg tu volu advokati, no, kad je mujko zakucana vrati. Našeg tu volu advokati, kad je
sam se. Idemo da spavamo. Sete na mjesto. Joj. Ajmo za mnom. I krsta me bol. Do vraga. Joj. Tačno 12 sam ubio djedare. Tako smeta ako nešto. Ja sam koji 12 ubio djedared. No, pa kad si ti taki jak, valjda ćeš valjati da mi budeš sluga. Pa otkud tebe sad ode? Pa tako si veliko kino da sam se s mesta rodio i s mesta sam rodio ovako jak. Istina je da sam veliko kino, a to ćemo tek da vidimo. Kaki si jak? Eto ti ovaj bić. Sad ću ja jedaret da oždrapim sa s njime, pa onda ćeš ti jedaret da oždrapiš. Pa ćemo da vidimo ko će veće da oždrapi. Dobro je, neka bude. No, pazi samo. Di je ovaj nesto? Niste ga vidjeli? Pa tu je bio! Tamo je! Kuda? Gore! Tamo je gore! Ej, šta ti tražiš tamo gore? Pa, ne vidiš, drži pej da se ne raspadne od tvog silnog bičevanja. Da ja sam mislio opranjaš letriku. Pa, u to se ne razumem. Aha. A nisi se bojao kad sam uštrapio? Ne bome, da sam se bojao, već ne bi bio ovdje. No, pondak si iđi dole jer sad ti dolaziš kume. Dobro je, mogu ja da budem sad, nego čuješ li ti đavole? Ja ću tako veliko da oždrapim, da ne sam ova peć, nego će ti se i glava raspasti od Ma nije. Ajde, drž ti ovu peć da se ne raspadne, a na glavu ćemo ti matiti obruč. Šta? O, obruč, vidi ova vedra, baš je dobra. Koja vedra, pusti ga tu vedu, šta ćeš sa s tom Ok, da vedrom? ti raspadne glava, Pa ne, to neću. onda ćemo staviti na glavu. Jesi inače zdrapio? Pa ne čuješ kako bijem? A šta se pratiš, ajde da ti pomognem. Pa zaglavila mi se vedra na glavu. Pa sad bi trebalo brojati novce. A zašto? A ja da to vidim svašta. Baš mi taki treba ko što si ti. Hoćeš li da budeš moj sluga? Hoću ja! No, pa onda idi s mesta jer se potrošila kući voda. Idi u selo kod bunara, eto ti ovo bude pa ga napuni sa vodom. Dobro je, kume, ali ja da mi da se sramotim s takim malim nikakvim buretom. Neću s takim malim da buskaram vodu. Lijepo ću da odam u selo da iskopam bunar pa ću doneti kući da uvek bude pri ruci. Šta? Hoćeš bunar da doneseš ovde u Avliju da mi svi ovde dolazimo po vodu? Pa to već ne! Ako nećeš da donesem bunar ovde, onda buckaraj vodu ti sam. Da ću ja tebi...
povodu, a ti dotle namesti mjesto za spavanje. Kasno je već. A vaša misost diće da spava, samo jedan krevet vidim. Pa to je moje mjesto. Ti se zavuci tamo na banak u zapećak, to će biti tvoje mjesto. Ovo. Pa bit će beda od tog, gospodine đavole. Kakve bede? Pa šta ako u snu opali vedovaliko sa svojom nogom i izbijem zid od ove pečke? Šta? Nego kako gledam ovaj krevetas, baš bi mogao da me izdrži. Lepo će se svaliti, a ovdje do sutra, a vi ćete se samo štućuriti kod zapečka. Pa lako dođe, đavole. Nego, krenite, gospodine đavole, po vodu, zdravo se pomračilo. Još će vam se nešto nevaljano dogoditi usput. Neće nevaljano, pa ne možda će se nešto nevaljano dogoditi. Ja, idem već. Džigerce gdje da ti pojedem. Mozak ću da isupu. Juj, samo da se vrati. Šta sam ja ovo prije? Bože moj gospodi, pomiluj me od vatre, od vode, od boja nebeskoga, od volje zla čoveka, od nagle samrti i od vražje grijote. Nećemo biti dobro tako. Čekaj, samo da stignem kući. Dobit ćeš ti svoj ako si ostao u kući. Vidi, spava moj sluga, spava, jel? No pondak lako noj, jel? Vuci se odavde. Kažem da je to moje mjesto. Vidite vi kako je ovo samo milovalo. Pa ako je to tebi bilo milovanje, no pondak idi u šumu po drva, pa donesi toliko koliko bi na jedna cijela kola stala. Kad si ne taki jak, sigurno ćeš moći na neđa da doneseš. Dobre, mogu ja da donesem, samo bi trebali jedna drugačka štranjka. Štranjka? Da, moment, štranjka. Kakva štranjka? Evo ti. Evo ti štranjka. To mi treba. Šta će ti štranjka? Pa šta, da vežemo okolo šumu. Zašto treba šumu vezati okolo? Pa gospodine đavole, neću se valjda bakćati s donošenjem drva po kantaru. Lijepo ću da vežem okolo šumu, pa će doneti kući svu. Ne treba da se šeprtljimo. Lud
hoćeš ovde da mi doneseš šumu, da mi svi u Avliju dolazi idu po drva, pa to uvek ne! Pa to uvek ne! A ja se bome neću sramotiti s tako malo drva na leđi. Ako treba drva na vatru, neka donese sam đavo. Pa dobro, doniću ja drva, a ti dotle isprici jednog vola za užinu. Jednog vola za nas dvoje. Pa valjda ćemo se najesti oba dvoje. A ja valjda hoću, a ti šta ćeš da ješ, to već ne mogu da znam. Nećeš možda da mi kažeš da ćeš ti sam požderati jedno cijelo govedo od 11 kad zasetneš? Pa malo vi znate, gospodine đavole, 12 ubijem kad 11 dopalim. Tako je snagi treba rana. No pa sad je već stvarno dosta. Došao si ovde da mi služiš, a ništa nisi uradio. Pa onda pored to, još ćeš mi požderati cijelo imanje. To već stvarno ne put pod noge naš odavde završena je služba. A šta će biti sa splatom? Plato, nije, hoće platu. Još platu. Znaš šta? Evo ti jedna lijepa vreća zlatnih dukata. Samo se vuci već odavde. Dobro je, primit ću vreću zlata, kad me tako zdravo hoćete da odem. Ali treba mi još osim toga ona frula, što stalno nosite sa sobom. Te to ne dam. Onda ostajem. Znaš šta? Daću ti ja još jednu vreću zlata. I čuturu ću ti dati. I šumaru ću ti dati. Evo ti jedna, samo idi odavde da te nikad više ne vidim. Makar šta, ja bez te frule ne idem nigde. Lijepo ću da odem po bunar prvo, onda po šumu, da ne možete kazati, gospodine đavole, da ne radim ništa za platu. Ali onda dotle za tili časak da zaklijete dva vola. I to neko štuljava, nego da budu lijepi, debeli, jer bo me pošije da me vata glad. A kad moj trbuh osjeća praznaču, i samog đavola bi mogo da požderem. Oj, teško, meni kraj nije došao, Evo ti, frula, evo, samo idi odavde, vuci sa očiju da te viška u životu nisam vidio više. No pa kad je tako, kad ne primidu srdečno, nego da vidimo šta tek znade ta frula. Šta je sad? Stani me, hej! Šta radiš? Hej! Stani! Ko ti radiš ti? Da ću ja tebi, joj! Zbog tog je bilo vredno da dođem, da doznam da čak i đavo ima dušu. E pa gospodine đavole, Bog sa vama! Joj, samo to da mi nije! Ipak ti je dobar savjet dao taj čičaj. Ome, na šta se vreća zlata? I još jedna. On je možda višak, a treba jedno lijepo parče zemlje i vama dobre tambure. Evo, podelite. Evo još malo. Dobro onda, ostaće i meni. Da zemlja i tambure svoj posao obave. Nego da se vratimo kod tetka Borinkinik. Ti se sigurno sjećaš kako im je stojalo imanje. Ajde onda. Šta je sve ostavio tu taj đavo? Ajde,
Davno su ga pojeli kurjaci u šumi. Ili ga je oljuštio neki medved. A dobro je to tako. Nikad veća šteta da nas ne desi. Sluškinja je to trebala, a ne žena. Bar je sa sjednim nitkovim manje na svetu. Bog da vam prosti dušu. Kako možete tako nešto? Slušaj. Stalno zaviriva za tobom sin od malog pirova. Da tako je lep nebo čovek, a isto tako su debele i njive. Da je za tebe. Nikad. Široko je lišće Ako mi još i dalje plačete, još ću vas zažaliti. Nego, stekao sam bogatstvo, evo ga u ovoj vreći. Nosim devojku, dajete li je? Dajem kad već tako isteš. Hoćete li igrati u svatove sreće? No to već ne. Donao si vreću zlata. A si ti od tog još niko i ništa. Pa nisam ja za takvog namerala, ćer. Đulinka. Sunce nanjela. Otiće sa sobim. Hoću, mamo. Volim ga. Zaklinje se na veru da je nećeš ni prstom maći. Maka radila, maka ne radila. Jer ja je bome nisam učila na posao. Doću za kod vas za par dana. Da vidim da li je dobro dvoriš. Jer ako ne, vodim je kući s mesta. Do tog neće doći, gospod mamo. Od nas će raditi samo mačka. Zar mačka? Nego šta, a mačku tek mogu istući, jel? Pa mačku možeš izlemati do mile volje. Onda smo se složili. Deco! Deco! Hoćeš s nama u svatove, a? Ajde! I hoćeš i ti? O, fino! A čekaj, da nam treba jedan buklijaš koji da zove svatove, he? Ko će biti buklijaš? Fino! Ajde onda, ajde! Ajde, to uđi! Može, ajde.
ćemo večeras, dobro? Pa treba da naučimo prvu strofu, ajde ovako ide, lako je, nije teško. Savio se ruzmarin pa visi, ajde kažete. Savio se ruzmarin pa visi, oj Miloše, više momak nisi. Oj Miloše, više momak nisi. I sad lijepo ćemo krenuti, ajmo! izležavaj dok ne ti prija. Nego, čuješ li ti mene, mačka? Ja ti zapovedam da dok budem na put, sav posao imaš da svršiš. Očisti kuću, skuvaj vruće jelo i spredi jedno vreteno bune. Jer ako to nećeš da uradiš, da tako ću te izlemati, da se nećeš moći pomaći 3 dana. Hoćeš ti ostatak pameti, Miloše. Što zadužuješ mačku se s takvim stvarima što nume? Ume je nume, ako neće uraditi što sam joj zapovedo, a tako će izribati ko još nikad. Zbogom dušo dok ja.
Opet ne razumeš lijepu riječ, sad ćeš pasovati. Evo ti neistina jedna, evo ti, nisi postrani na kuću, evo ti, nisi skuvala ručak, evo ti, nisi isprinula im do predleda bude, evo ti. Daj mene tučeš sa njom! Dok se ne imaš sanak do kovalenja mačke ne nauči lekciju. Evo ti, Miloše, sa tim batinama ja sam naučila lekciju. Dobro, ako obećavaš da ćeš opametiti ovu nizašta mačku, onda je više neću dirati. Ja sad opet treba da odem da kupim jedno lijepo parče zemlje, da još veće pa da odradim to. A dok se vratim, hoćeš li pospremati mačko? Pospremit ću, dragi gospodaru. Kuvat ćeš vruće jelo. Kuvat ću, dragi gospodaru. Priješćeš jedno vreteno bune. Prešću, dragi gospodaru. Pa šta to blebeteš? Nisi ti mačka. Nisam ja mačka, ali bolje ja mogu da se pripovedam s njom nego ti. Ja ću da joj kažem kako i šta treba da uradi. Onda nema nikakve bede. S Bogom dušo. No, pa ovo je već dogodj. Vidim, mačke je sve lijepo odradile kako treba. Tako da bude i od sad, jer inače će biti mačkih batina. Kako će biti, dragi gospodaru? Nego sedite kod Astala da jemo da se naladi jelo. Šta ćemo da jemo danas? Fine supice i gomboca sa šljivama, ako volite. Da li volem? Pa to najvolijem. Onda volem i ja. Bože blagoslovi ovo jelo i piće. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Prijem za dušo. Halo! Kćeri moja! Došla sam da vidim kakav redim ovdje moja mezimica. Bog vas doma, gospod mamo. Sedite kod Astana pa jejte sa s nama. O, šta ja to vidim, gomboci sa šljivama. Pa to neće jesti moja draga mezimica. Vodim je kući smesta, pa ću ju napraviti nešto finije. Oce ću ja im voleti gomboce sa šljivama. Neću kući, mamo. Ode sam ja kod kuće. Vidi, kakva je čistoća ovdje. Vidim
dobro vrši svoju dužnost. Mačka. Pa kad već mačka i ne zna, ja već znam kako treba dočekati čoveka kući. Čini mi se da je ovdje svaka reč zabadava. Dobra reč nikad nije zabadava, gospod mamo. Pa bi mogli kazati da je dobrog muža dobila vaša kćer. Ja to sigurno neću kazat. Nećete? Onda igrajte. Pametna i poštena muža. Boljeg nije mogla naći. Hvala, gospod mamo, na lijepim rečima. Moju svekrvu ni poželjeti ne bi mogao. Da? A ovu frulicu ću sakriti i samo ću je onda uzeti ponovo, kad zaželite da zaigrate ponovo. Teo ću se zaželiti. Živite, dakle, u miru, sreći i veselju. A sad da se veselimo. Da mulatujemo, jer imamo razloga za to. Evo, to je vjerodostojna priča moje čarovne frule. Sad nam već ne fali ništa da budemo radosni, nego da mulatujemo i da igramo dok nam dobro želju.